ćao svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na ovom kanalu, ja sam Miloš i danas, kao što vidite, igrat ćemo Paladins, a šta ćemo mi to lepo igrati, šta ćemo mi danas, kako će se zvati epizoda, pa zvaće se po ovim questovima, isto smo dobili nekoliko questova, kao što vidite i zato se dobiju pare dragulji i svašta nešto, igrat ću sa supportom, da bi to obavio, igrat ću sa groverom, to je sa onim drvom. Tako da ono kada uđem, tad se vidimo, tad nastavljam, da snimam, tako je. I ljudi, evo nas nazad. Okej. Sa groverom igram. Da, ne na rankedu. Okej. To čuje neki zvukov, ne. Okej, evo ga, sad će da uđe. Samo ovo ljudi, evo ga. Kako je ovo mapa više? Da, to je ona mapa. Ja ljudi, da, jaj. Zašto jao? Pa zato što sam slučajen, zato što mi je ušao u prilog. Ne to, nego nisam znao sad šta će da bude, nije bitno. Tako ono, ne da sam hteo to, mislim ne da sam hteo namjerno to ili da nisam znao kako podesim nego. No nije ni bitno. Nije bitno, važno je da odigramo. U vezi questova sad, to je novo i ti questovi donose pare, a mislim više njih donosi pare nego snajperka, i mi imamo snajperka, ovo nije raket, već sam rekao. O ne, skidaju mi dosta kjelta, ali znači znam da je ovo iza mene, evo to za mene. Okej, uglavnom, kako zove ti questovi su novi. Paladins mislim, ono ima nekih mjesec dana, ali tako nešto, ali nisam snimao, nisam to da mi nije bitno. Htjela sam, ali nisam još, ali evo sad ću. Nije da ću oba slikovi, sam htjela ovako da vadim, nego sam htjela tako, mogu sad malo da bežim. Znači, eto, to je nova epizoda Paladinsa, a questovi su tu sad, kako se zove, ne. Uglavnom ti questovi su novi, pa i dalje su novi, to su misije, često dobijaju pare za to, mislim parice, gold, ali može se dobiju i dijamanti. Ne vidimo sad. Oni to mi pušaju. Ja kako mi toliko površine. Imamo slične timove, ne iste, ali slične. Hop. Aj. Nadam se malo da se ne šalim, nego se to da im kažem da napadnu. Pa skidaju mi dosta kjelta, ali ja nije. Samo da vidim kako mi stane. Ne, neko iza mene, ne, neko iza mene. Nema vize. Mama! Evo ga, sam htjela pravim neke statistike, nije bitno. Okej, idemo ovamo. Ama ne vezi.
Ne. Ti vamo evo ove kineze, ne mogu ja na sve što. Ne vez, sad će ovaj bug da uvijem. Ne vez. Okej. Ne, ovo nije nulti. A ja često ne budem tu kad koristi protivnik ulti. Mislim što je ovo često ne vidim. Okej, sad ću skoristiti ulti. I malo već. Opa. Nije fora, mislim, nije fora, nego ja sam puno već potrebno. Nešto sam da vidim, ne. Au. Dobre. Izbjegao sam ih au. U 2 eliminacije. Mislim da sam ih ubio. Nekog od njih. I idemo ovako. Now, I just look ridiculous. Okay. Okay, ovamo. Sad ćemo. Opa. Pa dobro. Da vidimo posle te questove. Koliko ću imati para posle tih questova. Okej, ajde. Ovako, idemo ovamo. O da, mi guramo. Ja sam zaboravio, nego sam krenuo, nije bitno. Mi gledamo da ih toga ne sam odgledala. To je main, ova main. To mi nije bitno. Evo, ovo, aha. Ajde. Aha, mislio da možemo nazvati. Dobro. Ajde pokušam da ga svijetim. Da napravim double kill. Ne, pusti! Ne! Pa vidi ovo, kradu mi killove, ja ne venujem. Dobro, ne vezi. Trebalo mi bude double kill, ne vezi. Ja sam ovako nakon supporta, ali sam jedno. Dobro. A u vidi ovo, ono nisam zavrlo. Ja, ovo su sve nikovi nismo ovi od vama. Ko ne vezi, pa nije ovo, nije pomogao mi još. Sad mi pomogao sve skiva. Ne, pa gdje ovo beži? Tako. Mislim, ne ovdje tek, nego sam i ovaj drugi. Njih se možda malo manje, osim mi popisuje. Okej, ajmo. Vamo.
Evo gotovi. Ne. Aha, vamo se dolazi na gdje. Da uviš to. Okej. Ne veze. Ne veze, joj. Ne, ljudi ne. Ovo je loše. Mislim nije loše nego 96%. Imaš 1 minut. Attack! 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 Push the payload. To da budemo početi. Try and run! Ovo. Aha, aha. Ne, šta je ovo? Ne to, nije to problem. Nego, nije bitno. Ja, sam da nas je ovdje malo. Iskoristit ću ulti, imamo 30 sekundi. 35, 34, 35, iskoristit ću sad ulti. Nemojte da crkavate. Malo da im ovako dođem. Sad ću ovako. Ne mogu, šta? Ovo ne mogu. 15 seconds remaining. Bolje da ubijemo ovog knjezi. Ne! Glavi! Brzo! Ne, ovo nije fair. Mi smo pobedili, ne može. Amo Sekira, ha ha ha. Ah, yeah! Svejedno moja Sekira je pobednička. Kako napravio? Nije napravio. Nije, da. Make me go. I 2 questa. Yes. I ostalo još malo. Ok, to bi bilo to što se tiče čega ove epizode, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao.